I samo da znaš, ja kad rodim, ja ću se sama pobrinuti za svoju karijeru. I odnijeću svoje dizajnerske stvari nekom dizajneru koji se u to kuži, a ne Oliveru. Dobro. Oliver mi zvao. Što te mene briga? Okej, okay, ali on misli da si ti talentirana. Što si rekao? Misli da si talentirana i da super šivaš rugove, tako je rekao. Ma to ti mene lažeš. Ne lažem te, stvarno me zvao i traži tvoj broj. Pa jes mu dao? Ne, jel sam iskreno mislio da te samo želi zezati. Ali na kraju ispalo da ti stvarno nudi posao. Men nudi posao? Da, ako želiš možeš raditi kod njega u njegovom salonu. Ajme me, Tomislave, pa ja tebe volim, pa volim te, Tomislave, volim te.